sama i budna, nebu se smešim, izdom koje gledaš ti. Tamo se srećemo, tamo se volimo, moja ljubavi. Znam te, znam, već davno te ja iz snova znam. Znam iz snova pogled tvoj blagi, dragi, osmeh i glas. Čak ni golub sam ne leti u svijet bez jaka svog. Zato dođi te, pojavi se sam. Plešim vam, na oblaku nota letimo. Plešimo, da li ćemo da se opet vidimo? Čuj, to je pesma ta, baš ova pesma, nova pesma koju pevam ja. Nauči brzo ti i pevat ćemo, zviždat ćemo istu pesmu svi. Evo ovdje je moj kutak, moj mir, s nekim rado bi da podelim svoje slatke snove i ljubav svu u mom malom kraljevstvu. Čudesnosti će doneti, imam pesama u džepu zapevati. Ja sam spremna i sve ću srediti. U svet! Sva super zabava je iza ćoška. Na talasima duge i bit će mi okej. Neobjašnjivano, neopisive misli, mnoge otkriću tajne, zvezde s neba moje su taj novi svet. Zaustavi dah, Milion kuda oči širom otvori. Nek čuje, nek čuje, ta pesma je mog srca. Da si sada tu i vodio me ti, da si sa mnom tu, sigurnost dao bi za sve što smo želeli. Želim život tvoj, kako rekao si ti, hrabrosti mi daj, verujem u ljubav, pravdu i istinu. Bonjour, bonjour, bonjour. Gle žuri, pekar nosi hleb i krofne, zatrenče sve rasprodati. Svako jutro ko da zna, jedan drugom liči dan, otkad dođu smo u grad. Ja mogu sama, nadu bih izgradila, da mogu sama, sam bih nov ostvarila, ali nemam moć, mala sam za to. Ceo svet sad menja svoj lik. Slutim nešto krije, prepoznajem mu ton. Ja u njemu kralja vidim, zar ne vidi on? Mog srca glas u ovaj čas od sreće zadrhti, to znaš. Ova je san
dotiče